Šta prevoziš? Šta god mi daju, ne pitam. Šta su ti sad dali? Ne znam. Kako ne znaš? Ti nije frka. A koga ti imaš u Nemačkoj? Pa nemam nikog. A što baš Nemačka? Nije ti tamo, ne znam, nija toliko bolje. Gledao sam nedavno na TV-u, kažu da im standard nije ništa bolje nego naš. Da, to baš zvuči kao nešto što bi rekli na TV-u.